Deči rođendani sve su skuplje, roditelji sve zbunjeniji. Mamine sendviče i bakinu tortu zamenili su remek dela od fondana i animatori, klovnovi, bogami transformersi. Roditelji plaćaju sve. O rođendanima nekada i sad govori nam naša Danijela Glamočak. Bila su to druženje u kući ili dečije sobi. Porodica, nekoliko drugara, pokoji balon, rođendanska pesma i naravno torta, mamina ili bakina. Danas su se rođendani preselili u posebne zakupljene prostore. U moje vreme rođendani su bili vrlo skromni. Sada roditelji preteruju, to su nekakve igraonice, to su animatori raznorazni. Mi smo znali sami da se zabavljamo na tim rođendanima i mislim da smo se mnogo lepše zabavljali. Tehnologija napreduje, samim tim i crtani filmovi, filmovi, animirani filmovi za decu negde nameću taj trend da deca sve više vole tu tehnologiju, samim tim i video igrice i traže sve više. Jako ih je teško animirati u poslednje vreme. Ja sam bio klinac da mi neko došao ovakav kao što sam ja sa ovakvom veštinom i svim što ja sada znam, pa ja ne znam, bi da je pao nesvest u najmanju ruku. Proslava rođendana i prvi sačuvan podatak o klovnovima datira iz starog Egipta, 2400 godina pre nove ere. Vremena su se od tada mnogo promenila, ali klovn je uspeo da prebrodi sve i zadrži svoje mesto na rođendanima. Još uvek sam živa. Omiljena mi je torta od čokolade sa šlagom, a animator volim da bude, na primer, neke igre, na primer kao što između dve vatre, to da se svi igramo. Rođendanska torta, kako danas znamo, i svećice na njoj koje simbolizuju svetlo života, prvi put su se pojavile u Nemačkoj u 18. veku. Neki narodi su dodavali svećicu više od godina koje slavljenik puni, jer su verovali da mu tako produžavaju život. Mame su pravile torte, od igračaka, šta smo imali, imali igralice. Uglavnom smo napolju bili. Ma kakvi animatori, baba eventualno. Vojislav Šantić, profesionalni cirkuski umetnik, žongler, ulični zabavljač i deo ansambla pozorišta Pinokio, 14 godina je sa decom i kaže da su razlike velike. Čovjek ponekad može, ne znam, da izvede ne znam šta, ali oni dalje su tu videli negde na YouTube-u. Tehnika klovna je uvek nešto što nekako uspe da pobedi. Ta komedija i smeh je univerzalan jezik. Kod nas se od 19. veka beleži proslava rođendana, a do tada se obeležavalo samo krštenje. Ja sam 39. godište, imao sam 6 godina, 45. Prema tome tu se o rođendanu nije moglo da razmišlja uopšte. E sada tamo redne od 46. i tu i tamo bio je neki rođendan, ali to nije bilo to što se sad događa. Sada rođendani, to su svetkovine, to su, evo ga, moj unuk. Batmana, a torta sa čokoladom. I kakav je bio tvoj poslednji rođendan? Lep i predivan. Bilo je toboga na svatu nešto i loptice u bazinu. Posle rođendanske pesme torta je ukusnija. Slavljenik ostaje da zažmuri, duboko udahne i zamisli želju. A u dobrom društvu lakše je i svećice ugasiti.